Minhen, grad svetski poznat po mnogo čemu, ali u oktobru sve pada u vodu i prelazi u pivo. To je Oktoberfest ili u slobodnom prevodu festival teških krigli, mezetluka, lepih dekolteja i veselja samim tim. Oktoberfest je san mnogih ljudi širom sveta, pa naravno i naših Penuševih srećnika. Došli malo turistički da vidimo Oktoberfest, čuveni. Dopada mi se pivo i dopada mi se raspoloženje ljudi. Ovde ljudi dosta drže za svoje tradicije, to se vidi pod svakim ovim šatrom gde su ljudi obučeni u narodnu, u njihovu nošnju. Sve mislim da je ovako sličnim festivalima ne može da se vidi kod nas. Na Oktoberfestu? Kao na Šabačkom vašaru. A gde je bolje? Pa bolje je ovde. Pa ne znam šta bi pre rekao, sve je predivno, sve je super, sve je... Ljudi su toliko raspoloženi, znači svi, iz celog sveta ljudi ima, znači od nekih tih, ne znam, zanimacija dečijih i za odrasle, do ovih šatora gde se nalaze pivnice, gde se služi pivo. Posebno prevuklo pivo i devojke, znači narodna nošnja, ova njihova. Ljudi koliko volim pivo, najređe bi u njem plivo. Kao zlato sija, hladno kao zbija, organizmu svakom prija. A mala mi sada ometa, kao da je propast sveta. Jer volim, volim, mnogo volim pivo. Eh, kada bi naši ugostitelji izvukli naravučenje iz ovoga, Minhen bi bio bilo gde u Srbiji na opšte zadovoljstvo. Dindl se zove. Tako jedan rock je to i bluze se zove dindl. Baš je lepo. I sve se Penuša i nadolazi. Germany. Germany, yes. Yes, extra. Da ste nam žive i zdrave. Pardon, da ste nam živi i zdravi. Veliki pozdrav iz Minhena, vidimo se iduće godine na 182. festivalu.